Evo, ne znam, ja sam testirala i Partizan i Crvenu zvezdu. Ako imaju dobre kondicione trenere, onda oni dobiju more podataka od mene. Lekari dobiju, sve je u redu, nema niko šta treba da dodatno radi ili ko treba dodatno da radi, odradi. To smo, znači, zdravstveni deo smo skinuli, ali onda treneri dobiju, znači, od mene more podataka. Kada je aerobni prag, kada je anaerobni prag, kako toleriše, znači, laktate, koliko je dugo u anaerobiji, kako mu je maksimalna potrošnja kiseonika. I onda pravi grupe, jer vi ako imate fudbalski tim koji ima u rotaciji na treningu 25-30 igrača, ne mogu svi da trče istim tempom, istim pace-om, što se kaže. Ako je deonica 6 km za taj trening, jedna grupa će trčati tim intenzitetom, druga tim, treća tim, četvrta tim. Ne možete svima dati, ajmo sad skrenemo odavde, od ove linije i sad svi da pređemo liniju istovremeno. Jer će nekome intenzitet biti prejak, pa će biti, ti se foliraš, nemaš pojma, u lošoj si formi. Ne može, njemu duša u nosu. Neko se neće ni oznojiti, ko da nije ni trenirao, a samo nekolicini će to da bude odgovarajući, znači intenzitet, što znači samo od njih 30, maltene, evo da kažemo trećina, 10 igrača će da napreduje u svoju kondiciju. Ovaj će da umire i umjesto da razvija VO2 max, maksimalnu potrošnju kiseonika, aerobnu sposobnost, on će sve vreme da bude u anaerobiji, razvijaće toleranciju na laktate, a to nije cilj tog treninga bio. A onaj koji se nije oznojio, on će da bude u podtreningu sve vreme kao da nije ni prošao bazične pripreme. I onda kad vi uradite retestiranja, vidjet ćete, čekaj, šta je ovo? Znači, ovo mi dalje duše u nosu, ovi malo napred, znači 2/3 ekipe nije uradilo ništa na pripremama.